Kada je firma iz Ćuprije na pola posla napustila ovo gradilište, mešteni su imali velike probleme u funkcionisanju. Da ne pričamo o tome koliko su materijalnu štetu pretrpeli na svojim vozilima. Evo, nekoliko meseci nakon toga, na najbolji mogući način opština, lokalna samouprava i direkcija saniraju jednom kompletnom rekonstrukcijom. I meni jedino preostaje da izrazim zadovoljstvo u ime svih meštana, zato što je ovo uspešno privedeno kraju. Ne samo meštana ove ulice, nego čak evo, naselje Kavak je kompletno dobilo asfalt. Nadam se da tu nećemo stati, da ćemo narednih par godina završiti kompletno sve što se infrastrukture tiče.